Svašta nešto, pripremili smo vam za današnje izdanje i ja bih rekao da odmah otvaramo temu o kojoj se toliko govorilo u nedelji za nama. Baš za analizu ove teme podstakla nas je vest koju smo pročitali već u petak. Ta vest sažeto glasi ovako. Na Bežanijskoj kosi se uveliko gradi novo naselje, a prodaje stanova otpočela je danas. Inače, investitor ovog projekta je ni manje ni više nego Saša Popović, koji ne krije radu zbog novog poduhvata. Prvi prodati stanovi otišli su u ruke repera Mihajla Veruvića, Vojaža i Igora Panića Nućija. Tinejdž zvezde pozarile su stan u luksuznom kompleksu, čiji je investitor upravo Popović, a kupovini je posredovala pevačica Viki Miljković, koja je ekskluzivni zastupnik ovog naselja. Da, to je sve tako, kao što ste sada i čuli, ukoliko možda niste verovali, a nama je informacija da biznis cveta pre zaposlenom Popoviću i pomenutoj pevačici bio dobar signal da se pozabavimo i ostalim javnim ličnostima koje su se opredelile za određeni vid zarade, odnosno dodatni vid zarade. Kako su i koliko uspešni u svemu tome, proverava naša Aleksandra Aleksov upravo u temi koja sledi. Pare na paru idu. Da od muzike može lepo da se živi, dokaz su brojni pripadnici naše estradne scene. Pored svog primarnog posla, mnogi od njih imaju i privatne biznise, a da para na paru ide, primer su mnoge javne ličnosti iz sveta muzike. Naime, ove nedelje mediji su pisali o privatnom biznisu Viki Miljković, koja u svom vlasništvu poseduje kompaniju koja se bavi prodajom nekretnina. Pripadnici Sedme sile navode da je Viki proširila svoj posao čak i na svetsko tržište, te da je za kratko vreme zaradila 3 miliona evra. Sa predstavnicima estradne scene razgovarali smo o tome da li oni imaju privatni biznis i u šta se najviše isplati ulagati novac. Ja sam do sad ulagala u druge. Da, ja sam stvarno. Ulagala sam dosta u druge ljude, u druge neke... U neke stvari gde možda nisam trebala, svoju energiju prvenstveno sam ulagala tamo gde mi se nije vratila, ali nema veze, ne želim. Ja, što se tiče mog ulaganja, nekretnine, da. Mislim da je to možda danas najpametnije. Volela bi da znam nešto oko, recimo, Bitcoina i generalno tih stvari. Ja ulažem u sebe. Ja sam, što se tiče ulaganja, završila. Ja sam sebe i svog sina obezbedila, tako da 30 godina pevam, tako da sad uživam, putujem, sređujem se. Da se rad u sferi ugostiteljstva isplati, primetila i pevačica Milica Todorović, koja je, kako su mediji pisali, otvorila nekoliko restorana brze hrane, ali ubrzo nakon toga jedan od njih je zatvorila. Njen kolega Đorđe David, kako navodi, ipak ima drugačije planove kada je ulaganje novca u pitanju. Ja ulažem lovu u moju ćerku, ona je pretalentovano stvorenje, trenutno jurim pijanino. Ako neko ima pijanino na prodaju, nek mi se javi, nek me nađe. Neverovatan je talenat i za jezike i vrlo ozbiljno sa mnom razmišljam u kom pravcu da to dete gajimo. Nažalost, pokupila je sve od mene i to će biti ozbiljan problem. Kada su u pitanju saloni lepote, Slavica Ćuktereš i Goga Sekulić oprobale su se u ovim preduzetničkim vodama, međutim bezuspešno jer je njihov posao ubrzo doživeo debakl, pa su stoga salone bile primorane da zatvore. Sa poznatim muzičkim producentom Aleksandrom Milićem Ilijem razgovarali smo na temu privatnih biznisa, a on nam je objasnio koja je njegova tajna uspešnog ulaganja. Ja sam diplomirao biznis administraciju i od još pred 20 i nešto godina ja sam sve što zaradim gledao da plasiram, da investiram i tako da je to jedan deo mog života koji traje i dan danas. U oblasti ugostiteljstva među prvima biznise su pokrenuli Zorica Marković i Era Ojdanić, a odnedavno i njihove mlađe kolege prepoznale su potencijal u ovom poslu. Sa erom razvoja društvenih mreža i pojave influencera, mnoge poznate ličnosti poput Emine Jahović, Anastasije Ražnatović i brojnih drugih izdali su liniju kozmetike, parfema i šminke. A to je toliko intimno pitanje, molim. Da, jeste. Kako da ne? Kako smo čuli iz priloženog, mnogi ulažu u nekretnine, u gostiteljstvo, pojedini u sebe, dok drugi u svoje naslednike. Jedno je sigurno, izgleda da se isplati biti muzičar.